Test, test, test. Ok, trebuie să știu. E cool. Popcorn. Ne treba ovo, ovo, ne. Ovo, ne. Super. Ajde, sačekaj ćemo još minut, dva, možda se još neko uključi. Ko? Pošto smo promijenili malo format, odnosno vrijeme kad streamujemo. Prebaciti ovdje. To možda ljudi prosto nisu navikli. Koji korona emoji. Sad ću ga poslati. Ovaj. Šta oni radi? Aha, kao laktom se pozdravljaju. Ok. Ok, evo pojavilo se još par ljudi. Ajde, sačekat ćemo još minut dva. Ali možda i možemo da krenemo, ali možda i mogu da krenemo samo ukratko, pošto smo se, evo bubam, da, pošto smo se poslednji put davno vidjeli. Možda bi mogli da samo podsjetimo šta smo, o čemu smo pričali prošli put. Ajde, očitat ću to predavanje. Znači, prošli put smo u stvari pričali o ekspoziciji također, ali malo neposredno, jer smo govorili kako generalno fotoaparati rade. Sad ću samo preletiti preko tog predavanja, ali valjda se ljudi sećaju ko je gledao. Valjda se sećaju kamere obskure i kako je fotoaparat nekakva komora kroz koju prolazi svetlo i koje mi pokušavamo da zabeležimo. I onda smo pričali o ISO vrednosti. Pričali smo o digitalnom senzoru koji se nalazi ovako u fotoaparatu, ovo je doduše kamera, ali isti princip, ili u filmu prosto. I pričali smo o ISO vrednostima koje su, ako imamo film, evo ovdje piše koji je ISO, ISO je 800. I na filmu ISO ne možete promijeniti. Ako imate digitalni fotoaparat, ISO prosto menjate, jer ISO se menja tako što koristi veću količinu struje senzor. Znači, to smo prošli put pričali, samo mi je nekako bitno da ljudi zapamte da ISO vrednosti i ta priča oko ISO je bitna, jer se danas nastavlja priča o ekspoziciji, koja se u stvari, ekspozicija sastoji od tri parametra. Sad ćemo o tome govoriti. Ne znam da li da krenem. Ok, kontam, da, ok, evo je nas nekoliko, super, ajde krećemo onda. Ako neko ima pitanje, sad je super taman na početku za to prethodno predavanje, ako neko ima pitanje eventualno ili nešto što mu nije bilo jasno, može sada pita. Ovaj PDF, ovo praktično predavanje s ovim slajdovima sam okrčio na sajtu, možete ga naći. Trebalo bi da se nalazi, da, nešto sam menio sajt, to sam dosta vremena trošio, ali sad bi trebalo da radi brže i da je bolje. I svako predavanje ima ovako snimak streama
I ovdje pod beleške imam isti taj file. Isti taj PDF u kome ja sad, koji se ovdje nalazi, koji ja praktično gledam odavde. Ajde se bacimo na ovo novo predavanje. Dakle, sad ćemo opet nastaviti pričom o ekspoziciji i sad kao svoje vrijeme razmišljam kako da objasnim zašto je uopšte bitno, kao zašto ste vi sad došli ovdje da slušate ekspoziciji. I gledam u ove fotoaparate koje ih imam i kontam. Da, ovaj jedan je Olympus. Gdje se nalazi kamera? Opet sam šlogiran. Dakle, ovaj jedan je Olympus, ovaj drugi je Canon. I iako ih razvije sasvim drugo, suprotne konkurentske firme, iako su neki drugi inženjeri rade na njima, iako nastaju u nekim... A, evo neko pa ste biti, izvinite samo da vidim. Pošto nisam pratio už, da li ste prešli razliku između ISO, između proizvođača? Aha. Nismo konkretno ništa pričali o razlikama između proizvođača. Znači, pitanje je, pošto nisam pratio už, da li ste prešli razlike u ISO između proizvođača, pošto recimo moj Fuji i nečiji Nikon na ISO 800 ni isti, ni noise, ni exposure. E pa sad, ISO je, ja mogu samo pretpostaviti, neki standard koji bi ti proizvođači trebali da poštuju. Tako da ako razumijem, u ovom pitanju ima dve, u stvari, dva kao claima. Prvi je da na ISO 800, kad uporedite fotografiju koje su nastale pod istim parametrima, na istim ISO vrednostima, jedni izgleda, koliko razumijem, kad kažeš da exposure nije isti, to meni znači da svjetlina nije ista. Na jednoj može biti svjetlina, ne tamniji. To bi trebalo da je manje više slično. Upravo to da li je standard, pošto sam stekao utisak da nije. Pa trebalo bi da bude standard, jer sad ja ne razumijem ko to tačno uređuje, da li oni, da li ISO, u stvari, kada kažemo ISO, da li je to neki ISO standard, kao ono ISO, ne znam, 3200, ne 3200, nego kao, kao kad gledamo, kad kupujemo proizvode neke prehrambene, pa kao, ovo je izrađeno po nekom standardu, ne znam, neki tamo ogroman broj. Pretpostavljam da je to standardizovano, ali postoje neke razlike i zašto postoje, ne znam. Ali bi trebalo da su razlike minimalne, znači trebalo bi da su razlike manje od, na primjer, ne znam, trećine blende. Što je dosta malo. Nismo pričali šta su blende, ali ne bi trebalo da je sad kao na jednoj fotografiji, da je jedna fotografija potpuno tamna, a druga svetla, a da su rađeni od različitih proizvođača sa istim parametrima. Ali, a noise zavisi od puno parametra, uglavnom zavisi što je naravno veći senzor, to je manje šuma, i što je noviji senzor, to je manje šuma. Ali to je neka priča koja je pomalo, da budem iskren, dosadna, jer ja sam je puno puta prošao i meni je lično postala dosadna. I onda kao sam uvijek mislio u kursu da uputim ljude kad me pitaju takve stvari, da ih uputim na ovaj sajt, kako se zove? Camera Compare Sensor. Da, evo ga. Ovaj DxOMark. Znači, ako hoćete kupiti novo fotoaparat i interesuje vas, na primjer, evo ja sad imam... sad ovo je baš pravi test. Znači, ja sad na stolu imam Canon 5D Mark II. PD Mark III, ajde ga nađemo, Glocal Cameras. Znači, bukvalno nađite fotoaparat koji vas interesuje, eventualno da kupite ili prosto želite da saznate nešto o nekom fotoaparatu. I gdje se sad nalaze, ovdje negdje ima... Znači, ovo je website koji ima neki... postali su poznati po tome što... Canon PD. PD Mark III, ajde provamo ovako 2. Canon PD Mark III, stavljamo da je 3. Ovaj sajt je postao poznat po tome što na neki način oni senzore testiraju tako što njihove performanse izraze u prostim brojevima. Što je vrlo, vrlo banalizovanje čitave priče, ali... I u isto vrijeme super zgodno ako hoćete brzo da saznate
kakav je senzor nekog fotoaparata. Znači, na primjer, vi sad se odvolite da kupite Canon 5D Mark II, ne veze, ajde stavimo 3, da ne trošimo sad vremena na traženje konkretno modela koji imam. 5D Mark III, samo ono ovdje daje neki test, evo poredi ga sa 5D Mark II, koji tražim svo vreme, evo ovdje kao, dajemo neki score 81, 81 od čega, ne znam šta je 100, mislim, to je uvijek upitno. Oni imaju kao, ja mislim, neki članak gdje objašnjavaju kako rade ovaj test. U svakom slučaju, imaju kao ovaj overall score i onda imaju kao neke tu skorove za portrete, landscape, to je dynamic range i tako. Imaju te neke performanse senzora koje su istaknute na prost način, ukratko. I onda kao možete da poredite kako se on odnosi sa, taj senzor kako se ponašao sa konkurentskim senzorima. I ovdje negdje bi trebalo da možemo da izaberemo puno ovih dosadnih grafikona. Znači, ako biste bili štreberi i gledali senzore baš detaljno, vi biste završili na ovako nekim grafikonima. Ali možete da odete kod njih i prosto pogledate ovako neki kao score. I ovo je neka si jednostavnija varijanta koja je... ajde kažemo tačno. Znači, ako vas sve ovo buni, kad odete gledati testove za fotoaparate, idite na DxOMark i pogledajte samo ove skorove. Ako želite da uporedite kakvi su senzori u fotoaparatima. Jer jako je teško ovaj senzor koji se nalazi ovdje iza ovog objektiva. Jako je teško taj senzor nekako samo njega testirati. Jer uvijek morate da imate neki objektiv, uvijek morate imati neko svjetlo. Ima puno parametra. Ja nije mi jasno kako goni to tačno, bukvalno kao da ga iščupaju i stave na neko drvo i kao evo, i sad ćemo da izmerimo. Mislim, ne znam. Malo je to sve previše prosto, ali ajde recimo da vam za prvu pomoć ovaj sajt može pomoći. Ok, ajde se vratimo ovdje. Znači, krećemo. Znači, osnovne ekspozicije, prošli put smo pričali o ISO. To mi je bitno samo zato što mi je bitno da se setite ISO, jer danas nećemo pričati opet o tome, nego ćemo pričati o druge dve stavke koje čine ekspoziciju. I odmah ću sada kažem ono što sam prošli put rekao. Znači, malo imamo zabunu u srpskom jeziku, jer u engleskom postoji... U srpskom mi pričamo, ja ću danas pričati o sve četiri stvari, a koristit ću tri termina. Jer jako nije tipično za nas Srbe da koristimo, i u stvari za čitav Jugoslaviju, da koristimo taj termin brzina zatvarača. I povremeno ću koristiti brzina zatvarača, ali nekad ću i ja sam reći kao ekspozicija misleći na brzinu zatvarača. Skontat ćete na što mislim. Ali u svakom slučaju na engleskom sva sreća oni imaju tačno precizno definisana sva četiri termina. Znači, kad govorimo o ekspoziciji, u stvari, još prošli put sam ja mislim spomenuo, govorimo o tri parametra. I da, zašto sam ja uopšte sad pokazao fotoaparate? Zato što sam htio da kažem da ovaj fotoaparat koristim 10 godina. U stvari ne koristim ga 10, ali ga imam jako dugo. I ranije sam imao Canon, i uvijek sam imao Canon. I onda sam sad kupio Olympus. I jako mi malo treba da pređem na Olympus. Jer upravo ove osnove znam. Jer ove osnove su iste na svim fotoaparatima. Kasnije ću vam pokazati neke primjere baš s fotoaparata kako ćete i vi koristiti ove stvari, gdje se tačno nalazi na ekranu, kako ćete kad pogledate u ekran sad vašeg fotoaparata, već umete da prepoznate šta je šta. Ali ako uzmete sad ovaj moj Canon fotoaparat, ili ovaj Olympus, ili tamo neki vaš Nikon, ideja je da čak ako ih budete menjali čitav sistem, vi ćete neke osnove lako ukapirati. Lako ćete zaista taj novi fotoaparat početi da koristite. Mogu, evo kaže David, mogu shutter speed da govorim, da, možemo da govorimo za brzinu zatvarača, ali, inače samo da vam kažem, ima neki mali lag između, kad ja kažem, dok mi vi pošaljete poruku, dok vi čujete šta sam ja rekao, tako da malo ja kasno pričam, ali, kasno vam odgovaram, ali mogu da govorim, ali sad ću konkretno vidjeti kad krenemo da pričamo, malo nije uobičajeno. Dakle, samo se vratim, ekspozicija. Ako ovo danas ukapirate, po meni ćete znati neke osnove fotoaparata i ako budete koristili jedan sistem ili drugi sistem, lako ćete prelaziti s jedan na drugi. Jer svi koriste ova tri parametra.
odnosno 4. Znači, tri parametra koje čine jednu ekspoziciju su ISO, brzina zatvarača, na engleskom bi rekli shutter speed. To je bitno da pamtite engleske termine, jer gomila literature je na engleskom i mnogo će to lakše funkcionisati. Shutter speed, kao što vidite, S i S. I ovaj mod brzine zatvarača se u stvari često označava kao S na točkićima ovim. Sad sam sebi uskočio samo usta, ali iz nekog razloga na kanonu je piše TV, ne znam zaista zašto, ali recimo mnogo je logičnije na Olympusu. Da, ova kamera je sranja i ne vidi se. Ovde se nalazi, piše bukvalno S. I ništa više. E da, ovo sam. Vratim nazad. Ima ovaj mod A, to je od aperture na engleskom. Odnosno, na srpskom bi rekli otvor blend. I, naravno, takođe, na točkiću vam se piše slovo A, ne piše O. Nisu razmišljali zaista o srpskom jeziku kad su pravili fotoaparate, ali su sva sreća i na kanonu je označen sa A. Verujem da redko ko od vas ima Olympus, mnogo su veće šanse ćete imati Canon. Takođe, znači, evo sad se nalazi u A modu rada. Najčešće, mislim, ide i na Nikonu A. Samo se podsjetimo zašto uopšte pričamo o ekspoziciji i šta je uopšte ekspozicija, se možda seća neko? Evo sad čekaj ću ako neko napiše u chatu, ako ne. Niko, ne znam koliko dugo čekam da mi odgovorite, da vi u stvari čujete ovo što sam ja izgovorio. Ajde ovako, ja ću reći pa možda neko se i javi među vremenom. Dakle, nemam neku jasnu sad definiciju, ovo je predavanje koje ću da sad najviše improvizovati od ovih prethodnih, ovo četvrto najviše improvizujem u odnosu na prethodna tri, ali, znači, ekspozicija je neka... Znači, sposobnost da ono što se nalazi ispred fotoaparata, ono što želimo da fotografišemo, mi, pošto ono što pričamo o nekom svetlu koje prolazi kroz fotoaparat i sama osnova reči fotografije je svetlo, znači ideja je da mi, da tačno određenu količinu svetla propustimo kroz fotoaparat i da to svetlo... u dovoljnoj meri zabeležimo na tom senzoru da na kraju fotografije ne bude ni previše svetla, ni previše tamna. Prošli put smo pričali ta dva pojma kao podeksponirano i preeksponirano. Podeksponirano je kad je crno, preeksponirano je kad je svetlo. Kad je pretemna fotografija je podeksponirano, kad je presvetlo je preeksponirano. Znači, ako želimo da ono što se nalazi ispred nas fotografišemo tako da izgleda pravilno, mi moramo nekako to svetlo da u određenoj meri zabeležimo s nekim svetlomerom. Svetlomeri su neki uređaj koji se nalazi u fotoaparatima. I taj proces u kome mi biramo te neke parametre koliko će svetla proći kroz fotoaparat je praktično nešto što bi nazvali ekspozicija. Znači, ekspozicija je neki apstraktan pojam gde mi u stvari praktično govorimo o fotoaparatu koliko dugo treba to neko svetlo da prikuplja. Znači, ekspozicija ima tri parametra. ISO, brzina zatvorača i otvor blende. Ova tri su najbitnije stvari koje možete zapamtiti oko fotografije. Znači, ako ovo danas naučite, zaista ćete umjeti da rukujete sa svakim fotoaparatom, sa njegovim kao 50-60% funkcije će vam biti jasno. Ok. Znači, prva stvar, ajde da pričamo... Znači, već smo pričali ISO. Možemo se podsjetiti, ali nema tu veliko šta. ISO... nam se seće neko kako kako se ISO izražava, se seće neko
To su neki brojevi, ali sad će neko kako, recimo ako imamo ISO 100, pa onda izaberemo ISO 200, kolika je razlika u svetlini? Koliko se promenilo osvetljenje? Koliko je svetlija fotografija? Znači ako imamo, evo da zapisat ću četu. Duplo, da, super je, da, duplo je. Tako je. No i tako dalje se nastaje, znači ako imamo, znači ISO 100 je tačno duplo manje od ISO 200, itd., itd. Vrlo je prosta ta matematika. Znači ISO je dosta prost za shvatiti. Ove druge dva su možda malo čisto komplikovanije, danas ćemo zato govoriti o njima. Znači, imamo brzinu zatvarača, to je drugi parametar koji namještate na fotoaparatu. I, ajde prvo definišemo zatvarač. Znači, zatvarač je jedan mehanički deo koji se pomera. I taj zatvarač, shutter speed, inače kad bi se ukucali kao shutter, je na engleskom ova, kako se kaže, rolo, odnosno cira, nije ni cirada, nego sad ću vam pokazati. Zaboravio sam. Ne Shutter Island, samo Shutter. Shutter je, aha, bilo kako vratao. Odnosno, nije ni vrata, nego... A, zaboravio, ok, kontakt. Znači, Shutter je jedan mehanički deo fotoaparatu koji praktično... zavisice, može tako, da. Koji praktično se pomera, to je nešto što se nalazi ispred senzora. E, roletna, da. Znači, šater se nalazi ispred senzora i šater je bitan jer... Evo ga, ovdje možete vidjeti kako radi jedan šater. Znači, ovaj... ovdje imate snimak jedne zavjesice koja se pomera vrlo precizno gore-dole i prilikom fotografisanja, samo da će prikazati još jednom snimak, mislim da će biti sad još jednom. Samo sekundu. Opa, ne. Moja greška, pardon. Aha, evo ga sada. Op, koji mogu da vratim sekundu. Sad trenutno vidimo senzor. Vidimo senzor zato što se zavjesica podigla. Znači, to je jedan mehanički deo koji se nalazi ispred senzora, koji kontroliše da li će svetlo padati ili ne. Znači, vrlo je prosto. Ili je, šater je ili otvoren ili zatvoren. Ako vam je šater, ako vam je, ne znam, samo da vidim svoju kameru, ako vam je šater ovo, pardon, ako vam je ovo senzor, ovo sve sivo, i šater vam se nalazi ovako zaglavljen, on je pokvaren. Znači, šater nikada ne treba da bude na nekom ovako među položaju. To je jedna prosta mehanička sprava koja prosto je ili skroz zatvori, ili skroz otvori. I to je sve što ona radi. Ide samo gore-dole, gore-dole. Kad hoćete da, znači on je ovako generalno zatvoren, jer štiti senzor. Naprimjer od prašine i sve, i drugih stvari. I onda kad hoćete, ili nije. Možda sam sad slagao u momentu. Nije ni bitno. U svakom slučaju. Da li je? Mislim da jeste zatvoren, da. U svakom slučaju, vi imate ovako senzor, i taj šater se nalazi preko senzora i praktično zaklanja svetlost, da ne bi pala. Vi kažete fotoaparatu, ja sad želim da fotografišem, on se podigne. I vi onda u jednom trenutku kad želite da prestanete da fotografišete, taj šater se nazad spusti, ta zavjesica se nazad spusti prosto. Pošto ja tu stalno govorim o nekoj brzini, u fizici sama, evo ovdje ćemo vidjeti kako se spušta, mislim ništa se tu ne dešava epohalno. Evo, nazad se spustilo. Pošto stalno govorimo o nekoj brzini, u samoj fizici brzina nam je kao neka dužina trajanja i u fizici se ona izražava, pošto govorimo o vremenu, protoku vremena, mi u stvari govorimo o nekim sekundama. E sad, fotografija, nekad ako želimo da zamrznemo pokret,
traje vrlo kratko, tako da tu ne pričamo o sekundama kao 2-3 sekunde, nego pričamo o nekim delićima sekunde. Ako neko ima pitanja, sad je vreme da pita, konkretno vezano za ovu zavisicu. Znači, samo još jedan ponovim, shutter speed, počinje sa s na engleskom, shooter, i speed kao, takođe počinje sa s i označava se sa s, najčešće na fotoaparatima. Sve na ovom ubogom kanonu, na kome piše TV, ne znam zašto. Da bi ovo predavanje bilo mnogo interesantnije, sad smo ovaj uradili onaj jedan mali dosadni tehnički deo. Sad ću vam pokazati kako ljudi kreativno koriste dužinu, znači vreme trajanja jedne ekspozicije, kako bi napravili neke kreativne efekte. Sve što sam mislio da je više kružna, ne baš kao roletna. Ne znam da li ikada postoji kružni šater. Ima nešto što se zove, nebitno. Sad ću otići u neku digresiju koja sad u ovom momentu nije bitna. Postoji nešto, mislim da bi mogla za hipodermic videos, možda bi mogla da googlaš. Kako se zove? Postoji šater koji se nalazi u objektivima. Zato postoji zavisica koja se nalazi u nekim fotoaparatima u objektivima, ali to je za srednji format. Nije bitno. Ajme dalje. Dakle, da se vratimo. Pričamo o ekspoziciji i sad ću pokazati neke stvari koje zaista sam dugo vremena ja nekako skupljao, koje su meni bile interesantne i danas sam, kad sam pravio predavanje, sam otišao na onaj folder o kome smo ranije govorili, koji mislim da treba da imate za sve pune inspiracije. I danas sam u tom folderu tražio neke od ovih primjera i tamo sam našao upravo neke od ovih primjera. Tako da, eto, neka korist od, kao, sam poštujem ovo što ovde pričam. Mislim da bi svi trebali da imate neku inspiraciju, neki Pinterest gde skupljate fotografije koje vas inspirišu. Danas, ove stvari koje sam ja ovde našao, sam našao upravo negde u svom sećanju i u tim folderima. Aleksej Titarenko je Rus. Mislim da sam pročitao danas. Valjda je dobio američki pasoš. Na neki način on živi u Americi, mislim da je američki državljanin. Pomerimo ovako na sredinu. Rekao bi da je 50-ih, da danas ima možda 50-ak, 60-ak godina. I nalazio se u rodnoj zemlji SSSR, znači Sovjetskom savezu, u onom trenutku kad se ta zemlja raspadala, to očigledno izgledalo ne baš lepo, što ove njegove fotografije i govore. Možete čitavu seriju pogledati tako što uđete na predavanje koje će biti okačeno na sajtu mom i onda će vas odvesti na ovaj njegov oficijalni sajt gde se nalazi ova sjajna galerija. Zove se City of Shadows i naravno, ovo nekako ne radi. Samo da ovdje izvučem nešto što mi je bitno. Ove moje beleške. E. Dakle, ova serija fotografija je znači, nastala u periodu od 1991. do 1994. Mislim da je 1992. formalna godina kada se Sovjetski savez raspao. Sad pričamo o kreativnim upotrebima duge ekspozicije. Kao što vidite, dugu ekspoziciju karakteriše to što ovaj zatvarač je dugo vremena. Znači, evo sad, na primjer, 3 sekunde nek bude ekspozicija. Bukvalno 3 sekunde ekspozicije je ovo. Vi kažete, počne fotografiš sad, zatvarač se podigne i sad brojimo 1 sekunda, 2 sekunde, 3 sekunde i onda se spusti nazad. To je 3 sekunde ekspozicije. Na primjer, 15 sekundi bi funkcionisala isto. Vi krenete, stisnete dugme na fotoaparatu, on podigne zatvarač, i onda krene da broji 15 sekundi u sebi, na onom tajmeru, nekom njegovom, i spusti nazad. Tako i ovde. Znači, Aleksej je ovo fotografisao u tom periodu, ovo je konkretno na 193. I u tom trenutku je ovaj grad i ljudi koji se nalaze u njemu, očigledno se nisu nalazili na nekom dobrom mestu. Ima jedna, na njegovom sajtu možete pročitati šta je on želeo da prenese ovim fotografijama. Kaže, ideja u gradu senki
tako se zove serija fotografija Grad Senke. Ideja o gradu Senki pojavila se sasvim neočekivano i sasvim prirodno tokom raspada Sovjetskog saveza u jesen 1991. Mislim da je koncept proizašao iz mojih utisaka koje hrani svakodnevna stvarnost. U tom periodu sam nastavio da radim na svojoj seriji nomenklatura znakova. Odjednom sam u jednom trenutku shvatio da se borim sa prazninom i da moji kreativni impulsi u početku apsolutno iskreni rizikuju da razmišljaju o idejima koje više ne važe. To se dogodilo zato što sovjetski ljudi sva ta ljudska bića lišena svoje individualnosti i pretvorena u znakove od strane zločinačkog režima, počele su se pretvarati iz nasmenih i srećnih znakova u lutajuće senke kako bi odbacivale uloge znaka, kako bi odbacivanje uloge znaka mogu rezultirati gubitak života. Nije ni bitno da ga potpuno se razumemo, ali znači evo on sad ovde govori nekakvim ljudima koji izgledaju kao senke, što je bitno za dugu ekspoziciju, jer kao što možete vidjeti na svim ovim primjerima, baš zato što tako dugo traje ekspozicija, ti ljudi se pomeraju. Čak i ova gospođa koja mi deluje statično, u smislu da samo stoji, ne radi ništa, za razliku od ovih koje mi deluje da se kreću, opet izgleda kao neki duh, u smislu da se pomera. Naravno, niko nije savršeno miran, na primjer 3, 4, 5 sekundi, koliko su ove ekspozicije sigurno i trajale. Kaže, Severni grad, Sankt Petersburg, poznat je po letnjim belim noćima i kratkim mračnim zimskim danima koji traju samo nekoliko sati. Zimi 91. na 92. jednog hladnog i tmurnog dana tužno sam prošetao niz ulica koja je nekad bila krcat ljudima, koja je bila puna radosne živosti i dinamike. Bila je slabo osvetljena, spuštalo se veče. Nije se vidio ni jedan automobil. Depresivnu i neobičnu tišinu prekidali su zvuci lupanja vrata prehrambenih proizvoda i pekara, prodavnice u kojima su police bile apsolutno prazne. Vidio sam ljude na rubu ludila zbunjene. Neprivlačno odevene muškarce i žene sa očima punim tuge i oče koji su zadnjim uncom vrteli po svojim rutinskim turobnim rutama. U potrazi za hranom koja bi mogla da im pruži život i produže život i njihovih porodica. Izgledali su kao sene, pothranjeni i istrošeni. Ništa tako nije se dogodilo drugog svetskog rata kad su nacisti blokirali grad. I moje emocionalno stanje bile su izuzetno moćne i dugotrajne. Možda sam malo loše preveo. Osetio sam snažnu želju da artikulišem ove patnje i tugovanja, da ih vizualizujem na svojim fotografijama, da probudim empatiju i ljubav prema stanovnicima svog rodnog grada, ljudima koji su tokom 20. veka bili neprestano viktimizirani i uništavani. Dakle, ovaj jedan po meni uvek bio interesantan primer, ova serija fotografija njegove duge ekspozicije. Evo možete vidjeti da ovi ljudi zaista izgledaju kao neki duhovi koji se kreću tim gradom. Šta je bitno da razumete sad ovde, evo, konkretno na ovoj fotografiji? Da kad vi stavite fotoaparat na jedan stativ, kao što on radio, praktično ovi objekti koji su nepomični, kao što je ovaj gelender, i ova zgrada iza, i ove stepenice, oni jesu savršeno oštri. Ono što se pomera je ono što gubi svoju formu, ono što postaje tako mutno. Dakle, ova zgrada, vi da imate 30 sekundi ekspoziciju, ta zgrada će stojati na istom mestu u kom se nalazila. Ali ovi ljudi su ti koji kreativnom upotrebom izgledaju ovako. Tako da, bravo za njega, za Alekseja. Druga stvar koja mi je bila interesantna jeste najduža ekspozicija na svetu. CNN, a i gomila drugih portala je prenelo da je 2020. decembra, znači šta je to bilo pre mesec dana, su nedavno, znači zimu su našli, a u decembru su definitivno svi portali preneli ovu vest, da je jedna studentkinja fotografije, bivša do duše, zaboravila da je napravila male, male kamere koje su pinhole. To su one kamere koje se jako lako prave. Da ne ulazim u to kako se prave i jeftine su, ali te kamere su toliko jeftine da nekada ljudi ih naprave i postave da stoje u mesecima, čak i godinama na nekom mestu. Ona je postavila te kamere i zaboravila je da ih je postavila. Prošlo je 8 godina, imala je sreće da je na njenom fakultetu gde je te kamere postavila jedan kolega pre nego što ih je bacio pogledao je šta je uopšte unutra tih kućica i video je u stvari ove fotografije.
Vi praktično gledate sada fotografiju koja je 8 godina pravljena. Dakle, 8 godina je ovaj fotoaparat sva sreće stoja na jednom mestu. Ne znam gde ga je sakrila dovoljno dobro da 8 godina, možda na krovu, ne znam. Da 8 godina niko ovo ne pomeri. Ona je zaboravila na nju. I na ovim fotografijama pinhole kamere su užasno neoštre. U njima najčešće nema ni nekih objektiva. Možda imaju i neko jedno prosto sočivo. Ali su... Vi praktično možete vidjeti ovde, impozantno je to što mogu da urade, a to je da 8 godina beleže fotografiju. Ona najčešće ima neko apsurdno malo prorez koji im služi kao neki objektiv kroz koje prolazi svetlo. I taj prorez mora biti toliko mali da vi 8 godina, da posle 8 godina ta fotografija ne izgleda previše svetlo, da ne preeksponirate. Ovo je... Ja iskreno ne razumem tačno šta je ovo, ako ovo je verovatno sunce koje se 8 godina kretalo tamo nazad 1000 puta u krug, ili ne znam šta. Čitao sam intervju, ovo su neki objekti, ona se nalazi u kampusu, koliko sam razumeo, ovo je neka observatorija i ovo su neke tu zgrade, nešto se tu izgradilo za 8 godina, se su stvari, mislim, evolvirale. Nešto je tu porušeno, šta ja znam. A u svakom slučaju bilo mi interesantno da vam pokažem šta je duga ekspozicija. U ovom slučaju, u ovom trenutku, najduža ekspozicija je 8 godina. Druga najduža ekspozicija, znači do pre decembra 2020. je generalno bila se smatrala jedna serija fotografija koju je jedan najprestižniji vjerovatno muzej na svetu danas, pogotovo za modernu umetnost, je muzej moderne umetnosti u Njujorku, MoMA. Oni su pozvali Michael Wesleya, koji je poznat po svojim radovima vezan za dugu ekspoziciju, takođe, da, ovde sam okačio link ka njegovom sajtu, pa možete ga pogledati. Ovaj čovjek je poznat po tome i zato su ga izvali. Ovo je jedna od fotografija, dakle, MoMA je upravo to htjela u Njujorku da proširi svoje kapacitete, svoj objekat. Koliko se ja sećam, aha, evo, piše dole. Fotografija je, znači, postavljena 9.8.2001. Fotografisano je do 2.5. Znači, pričamo o nekom periodu od prilike 2 godine. Koliko je ova fotografija pravljena. Znači, 2 godine je neki tamo film bio, je padala svetlost 2 godine na njega. Znači, zavesa se podigla, stojala je 2 godine u ovom položaju i posle se spustila. I to je to, 2 godine za jednu fotografiju. I onda dobijete nešto ovako impresivno. Dakle, ovde možete vidjeti da se praktično linije od novog objekta, meni ovo izgleda kao neki krov, neka konstrukcija u svakom slučaju. Ta konstrukcija se... Aha, da, pre 9-11. Da, tako je, 3 dana pre 9-11. Ova konstrukcija praktično je... ovde se nešto zidalo prosto. Znači, kao da ovde preko ove ulice vidite tačno neki objekat koji nastaje. Izgleda super i abstraktno isto vreme. Nisu sve fotografije, inače, u... mislim da čak većina fotografije u koloru, ne znam zašto je ova prva bila crno-bela, samo se tako uspodne nađem, ali sam je postavio jer je tačno zapisan trenutak kad je počela ekspozicija i kad se završila, pa mi je zato bilo značajno zbog da vam pokažem. Ali mislim da su fotografije inače koje je izložio na kraju u MoMA, da su upravo color. Još jedan primjer duge ekspozicije koji je meni lično bio interesantan jeste Hadi Asghari. Pokušao sam nešto da nađem o ovom čovjeku više, ali nisam uspeo. Ima, popet ako kliknete link, odići ćete na sajt gde ćete moći da vidite jednu seriju njegovih fotografija gde on praktično... Ovde možete pretpostaviti da on neki pravi neki pokret, samo da vidim na kameri koliko se vidi. Ok, ovde možete pretpostaviti da on ovako drži fotoaparat i da radi neki pokret koji je ovako na gore, ili ga drži od gore pa ga prosto spusti na dole. Znači, sumnjom da je ovo radio, levo desno. On je pokušao praktično da napravi neki kao slikarski efekat. Ime što pomera
fotoaparat i taj fotoaparat svoj vreme fotografiše, ta ekspozicija traje dovoljno dugo da ovaj pokret sigurno isprati, ako ne i duže. Vi praktično možete da dobijete neki ovako interesantan efekt kao što je on ovde dobio. Opet, nije nešto on jako zapažen, ali mi je bilo interesantno da vam pokažem. E, ovo je nešto što je meni super, o njemu sam već pričao, Solve Sunzbo, a kad sam pričao o Nick Knightu, pričao sam o Solveu, ako se neko seća. Ovo je meni super, a volao bi i kupio sam ovo da probam, ali ne znam, to je nešto što bi trebalo da probam, opet da uradim. U tom inicijalnom pokušaju mi baš i nije uspelo. Dakle, ovo nije Photoshop. I ova sva svetla koje vidite, ove tanke linije, nisu u Photoshopu nastale. To će biti bolje ako prebacimo ove moje. Dakle, ove tanke linije nisu nastale u Photoshopu, nego su nastale u kameri. Kako? E, pa našao sam ovo da vam prosto objasnim. Evo ga ovaj tip objašnjava upravo. Znači imate da kupite na eBayu ima ova optička vlakna da kupite. Gledao sam u Srbiji, bila su užasno skupa, pa sam poručio odavde. A mislim ih prosto nisam kupio dovoljno da dobijem taj efekt. Optical fiber cable. Any cable. To je praktično kabel, optički kabel. Koji ne treba da ima ništa u sebi. Tražiš ti nešto poput ovoga, ali ne ovako skupo, naravno. Nešto poput ovoga. E, ako vidite ovo, vi tražite nešto što ima ovako, vi tražite gomilu malih usmerenih izvora svetlosti. Koji prave, zar to nije, mislim da sada već počinjete da kontate, da vidite gomilu malih usmjernih izvora svetlosti na ovoj fotografiji i on dobio preko ovoga. Znam da je dobio zato što sam čitao intervju, ja Solveo baš volim, pa sam istraživo. Sad koliko ima svetla tačno tih ne znam, ali ovaj tip na YouTube-u, pardon, ovaj tip na YouTube-u vam pokazuje upravo to. Što najbolje od svega, ajde, nemoj da se svađaš sa mnom, nemoj ni ti izaći. Ah, glupi Google. Što najbolje od svega, ovdje ćete vidjeti... Evo, baguje se. Prekinje. Koliko bi se sklonilo? Neće, nema veze. Ajde, neću stisnuti play. E. Što najbolje od svega, sad ćete vidjeti ovaj fotograf. Upravo ima to u ruci, gomilu malih tih optičkih vlakana. Ovdje gledajte na monitoru kako se pojavljuje slika. Znači, on je sad kliknuo, možda još uvijek nije, sad ćemo vidjeti. Znači, on će u jednom momentu krenuti da fotografiš. Mračno je, u prostoriji potpuno kako bi okolo svetlo ne bi praktično nikakav efekt pravilo. U jednom momentu će se zavjesica podići, i trajeće ekspozicija dovoljno dugo dok on ne osvetli taj predmet koji želi da osvetli, u ovom slučaju ovu devojku. Sad ćete vidjeti kako to izgleda. Super je on ovo napravio zato što zaista možete vidjeti u realnom vremenu. Mislim da ovdje počinje sad. E, sad će stisnuti dugme, on ustaje da priđe fotoaparatu. Evo, upravo je stisnuo dugme, verovatno. Da bi otvorio taj zatvarač. Evo ovdje uradio to. I gledajte sad kako, vidite, se pojavljuje bukvalno slika, pardon, fotografija na monitoru njegovom, dok on to radi. Sad je uzeo da skupi taj snop svetlo da bi dobio neki drugi efekt. I fotoaparat svoje vreme fotografiše. Znači, i dalje je zavisica otvorena, i dalje svetlo pada. I dalje on to kontroliše time što je odredio koliko će ekspozicija trajati. I dalje traje. E, sad je tek završen.
i AF fotografija. Znači, koliko je ovo trajalo? Možda 20 sekundi, na primjer. Još jedan primjer duge ekspozicije. Sigurno ste vidjeli puno ovih ovako fotografija. Kako ovo nastaje? Tako što, ako je moja ruka, sad kako da vam pokažem. Samo nađem neki kadar. Ako je moja ruka bicikl, ako je fotoaparat, fotoaparat. Kako se fotoaparat kreće, kako se bicikl kreće ovako, tako vi praktično fotoaparat prati taj bicikl. Vi se trudite da što više pratite, znači recimo bicikl da radi ovaj pokret, vi bicikl ide, fotoaparat, vi držite fotoaparat i praktično pratite taj bicikl što više možete, kako bi on izgledao što manje zamućen, što manje blurovan, a da okolo sve izgleda blurovano. Znači ove zgrade, sve apsolutno okolice blurovano. Kad bi bio još jedan bicikl koji bi se kretao istom brzinom kao i ovaj, on bi izgledao takođe dosta oštro. Ali pošto se ništa tu ne kreće istom brzinom kao i bicikl, onda prosto se desi ovaj efekt. To se zove panning tehnika. Ko se interesuje, googlite to. Ista priča. Ovaj auto, mislim, ovo verovatno nije u Photoshopu nastalo. Mislim da nije, mada sad nešto pomislio sam da možda i jeste, nebitno. Ajde, ne ulazimo u detalje, ali sličan princip. Auto izgleda prilično oštro, mislim da je ovo autobus iza, vrlo mutno. Neke zgrade također, vrlo mutno. Također česta primjena duge ekspozicije. Opet, malo imam problem, evo ovamo. Kad fotografišete vodu, voda izgleda ovako kao da je, ne znam, mleko. To je praktično ekspozicija koja traje jako dugo, jer voda sama po sebi ne izgleda ovako smooth. Ali ako pustite da ona teče, na primjer, ako otvorite taj zatvarač da fotografiše, da brzina zatvarača bude, na primjer, 5-6 sekundi, ili možda još više, možda bude 30 sekundi, izgledat će ovako. E da, to sad, evo sad sam upravo došao nekog, kao koliko treba da traje jedna brzina zatvarača, evo na primjer ovdje. Da li ovo trajalo 30 sekundi ili 5? Pa ja nemam iskustva da vam kažem, uvek možete da probati. Neko ko fotografiše ove stvari non stop znači da vam kaže. Ali ništa vas ne košta, to je lepota digitalne fotografije, prosto stisnete dugme, pogledajte na live view, ne morate iz prve dobodete. Dakle, koliko ekspozicija može da bude duga je neko pitanje, koje je u stvari retoričko, jer može bude duga za sada najduže 8 godina. Problem s digitalnim fotoaparatima je što ako pustite senzor da vam toliko dugo fotografiše, mislim nešto će se pokvariti i zagreva se. To je takođe problem sa fotoaparatima, što se digitalni fotoaparati i senzori se zagrevaju, zato nisu baš pogodni za te jako duge ekspozicije. Zato je film bolji kod tih stvari. Ne biste mogli da pustite da vam 8 godina fotografiše fotoaparat. Mislim da kad fotografiše već 30 sekundi da se već zagreva i slično. To znaju ovi ljudi koji fotografišu astrofotografije, koji fotografišu zvezde, pa imaju te duge ekspozicije. Kako dobiš da ti fotografija nije presvetla pri dugoj dnevnoj ekspoziciji? Aha, ok, to je cool pitanje. Tako što prosto premeriš svetlo. E sad, svetlomir se nalazi u svakom fotoaparatu, a dobiješ tako što ova tri parametra na neki način kontrolišeš. Znači, obično staviš nisku ISO vrednost. Ajde, ovo ćemo posle pričati. Ovo je danas bi trebali pričamo o tome, ali ajde da to pričamo na kraju. Samo da ispričam još. Uskoro završamo s ovim. Iduće pitanje je, pošto je prvo malo prepilo pitanje koliko ekspozicija može biti duga, ajde pitamo koliko ekspozicija može biti kratka. Jel zna neko... Da, šta je najkraća ekspozicija za koju znate? Ja recimo nisam znao. Odnosno, ne da nisam znao, nego prosto... Zaista sam morao da googlam kao šta danas može fotoaparat najkraće da fotografiše, ta brzina zatvarača, u stvari, evo vidite, ja sad govorim šta je najkraća ekspozicija, mislim šta je najkraća brzina zatvarača, jer ne postoji kratka ekspozicija, ekspozicija je
apstraktna stvar, a brzina zatvorača je jedna fizička izmerljiva stvar. I prosto, znači, kad se podigne i kad se spusti, koliko je to trajalo. Moj aparat je do 1.4000 sekunde, da može mnogo brže toga. Može, ali tu sad već postaje dosta skupo, znači evo sad recimo, našao sam da kratka ekspozicija za mrzav pokret, to mi je bitno samo da kažem. E sad, našao sam da recimo Sony A9 koji je sad fancy i skup. Sony A9 ima 1 kroz 8000 deliće sekunde, ako pričamo o tom mehaničkom zatvoraču koji se podiže i spušta. Ali postoji u digitalnoj fotografiji takođe i električni zatvarač. Električni zatvarač funkcioniše tako što prosto senzor se uključi i isključi. Znači vi mu kažete, fotografiši sad, on se uključi i on se isključi. Vrlo je prosto. Ako koristite elektronski zatvarač, najkraća ekspozicija je 1 kroz 32.000 sekunde. Znači, da li ste svesni prosto koliko pričamo o kratkim periodima vremena? Znači, sekund je prošao već 6 puta dok sam ja ovo rekao. I sad vi uzmite taj 1 sekund i podelite ga na 1/8000 deo. Evo sad ću pogledam na Canonu, evo ovaj koji je tu pored, koji je nekad bio kao skup model. I, da, nema CF karticu, a ja sam stavio da ne možemo fotografiše bez kartice. Ne vez, da li imam karticu u Olympusu? Sad ću, evo je kartica. Dakle, da vidimo... I... Uskoro ćemo uzeti baš da pogledamo ovo... Okej. Okay. Super. Evo, ovo je Bajeti Canon 5D Mark II, koji je star već tipa 10 godina. Može da postigne 1 kroz 8000 ekspoziciju. Znači, to je 1 8000 deo sekunde. Da. Znači, pričamo o užasno kratkom periodu vremena. I zato je taj zatvarač stvar koju, ono kada gledate, kada odete na kupujem prodajem i gledate neki fotoaparat ili neko vas pita kao, ili vi pitate neko koliko je taj fotoaparat fotografisao, vi u stvari pitate koliko puta se taj zatvarač podigao gore i spustio dole. Jer to je onaj shutter count, to je onaj broj okidanja fotoaparata. Fotoaparat kad okine, on u stvari podigne zavisicu, spusti zavisicu, podigne zavisicu, spusti zavisicu. E sad, ako on to treba da radi, recimo, neko generalno pravilo je da profesionalni fotoaparati, pogotovo ovi kao više klase, imaju zatvarač koji to niko neće obećati i naravno može nešto tu da se zezne, može da propadne ranije, ali kao vi negde računate da profesionalni fotoaparat koji je skuplji, više klase, da su njega stavili bolji zatvarač nego onaj jeftiniji. I bolji znači, na primjer, da može napravi preko, na primjer, sigurno negde računate da može napravi preko 100.000 snimaka. Znači, 100.000 puta ta zavisica se podigne, spusti. To negde računate da ćete sigurno uspeti da uradite. Ono znači, fotoaparat sigurno istrpeti. E sad, ako zamislite da, nešto, da, 8000, da preko 100.000 puta nešto treba se podigne i spusti pri brzini od 1 kroz 8000 sekunde, to je baš kao jako puno posla koje taj mehanizam mora da radi. Zato taj mehanizam je ono što svi strahuju kad kupujete fotoaparat, uvijek će dobiti to pitanje. Evo recimo ovaj fotoaparat izgleda kao da je ono svašta doživeo i ima, ja mislim, preko, na primjer, 250 ili 300.000 puta okinu. Da. I kao sad bi vjerojatno bilo teško meni da ga prodam, jer bi svako bio skeptičan, kao, ovo je ono kao rashodovan, ovo je kao ono neki bajeti automobil koji ćeš morati potrošiti još para da ga servisiraš. Jer servis tog, te zavisice, vi morate da raskupite ceo fotoaparat, odnosno ne možete to da uradite, to mora serviser da uradi. Jer doći do tog zatvorača, on se nalazi u samom centru, on se nalazi uz senzora. Senzor sam moj govorio da je kao neko srce fotoaparata.
Tako da, kad pričamo o kratkoj ekspoziciji, mi u stvari govorimo ovako o nekim neverovatno kratkim količinama vremena. Ovo je, da bi predavanja bilo interesantnije, pravimo ove fotografije koje su, opet će moja glava da ide vamo, pravim ove fotografije koje su, ubacimo fotografije koje su istorijski jako bitne. Ovo je po svim kao istoričarima smatra se prvom fotografijom na svetu. Znači, upravo gledajte prvu fotografiju na svetu. Nastala je 1838. To je davno, davno, davno. I ekspozicija se smatra da je trajala nekde oko 7 minuta. Zato ne vidite ljude. Sem ako dobro, dobro pogledajte, ako imate sada, ako gledate na nekom velikom ekranu, možete ovde vidjeti jednog čoveka i još jednog čoveka. Ovo je gospodin kome neki drugi gospodin četka cipela. I pošto taj proces traje očigledno duže od 7 minuta, dosta mirno, oni su jedine osobe u celom kadru. Ovde je verovatno da su se neki ljudi šetali. Ovo je Pariz. I verovatno su se neki ljudi šetali, ali se prosto ne vidi. Valjda su ljudi bili u žurbi taj dan. Ali, da, ovo se takođe smatra jednom od prvih, prvom fotografijom gde se vide ljudi. E sad, poslednja stvar, svoje vreme govorim nešto kao jako, treba budemo fizički precizni, tu kao 1,8-10 hiljaditinka sekunde, ovde kao, ne znam, 8 godina, ali sve je to jako relativno u stvari o čemu, šta želite postignete. Znači, kratke, duge ekspozicije, ne možete da mi kažete, sutra se sretnem na ulici, vi kao je Milone i ne znam, baš sam imao kratku ekspoziciju, ja kao, šta to znači? Ili kao, baš sam imao dugu ekspoziciju, kao, a nema pojma ni šta je to. To je sve jako relativno, morate staviti neki kontekst, morate prosto pomisliti šta vi želite da postignete. I na kraju relativno toga šta fotografišete, jer kao ako fotografišete puža za ovog ovde, ja kontam da je od ekspozicije mogao da bude možda i, ono, ne znam, 2 sekunde i da on izgleda oštro, jer je prosto užasno sporo. A ovde za 2 sekunde su ovi već izašli iz kadra, tako da relativno toga šta fotografišete, ukratko. Imajte u vidu da kad pričate o ekspoziciji, odnosno brzini zatvarača, vi u stvari morate neki kontekst da spomenete. I poslednja stvar, znači ISO, brzina zatvarača, treća stvar, blenda i to je to. Blenda je ovo što vidite, ovo je objektiv. Po prvi put pričamo o objektivima, do sada smo ovdje pričali o fotoaparatima. Blenda je još jedan način da kontrolišete količinu svetla koje upada u fotoaparat. E sad, pomislio sam, pošto ovo predavanje traje sat vremena i ja ću probiti termin ako nastavimo ovako da se zapričavam, ne mogu da sad vam objasnim zašto postoji blenda. Verujte mi, postoji dobar razlog zašto postoji blenda. Ne postoji samo da biste vi iskontrolisali koliko će svetlo upasti. Nešto na što se svi ložite, odnosno veliki broj ljudi se danas loži, a to je da sve onako bude zamućeno, to se kontroliše s ovim. Ali nećemo danas stići da pričamo o tome. Pričat ćemo možda idući put. Sad ćemo pričati samo o ovome i užasno bitnom, a to je takođe da blenda služi u objektivu, služi da vi praktično takođe odredite koliko će svetlo upasti, odnosno ući u taj fotoaparat. I blenda je ovaj znači objektiv je ovaj rupa, praktično jedna, koje se nalazi s nekim, neka stakla, neki optički elementi. Ali u njemu se takođe nalazi ovi listići koji se trude da naprave nekakav kao krug, kao što vidite ovde. I to je blenda. Blenda su ovi listići koji kontrolišu količinu svetla koja će ući tako što stvaraju taj neki kružni oblik. Evo ovde možete pretpostaviti. Ovde je blenda skroz otvorena, pošto vidite da svetlost upada celom širinom, odnosno prečnikom ovog kruga u ovaj objektiv. A ovde je već zatvorena ta blenda i ovaj mehanizam se pojavljuje. Taj mehanizam se non stop nalazi negde tu u objektivu, praktično bočno. I u formi tih listića verovatno bi uspeli nekako da upakuju taj mehanizam u ovu bočnu površinu. Znači, taj mehanizam se negde nalazi, pored svih ovih sočiva, tu negde u
ne znam, u zidu tog objektiva. E sad, kao što smo i pričali, pogledam sam mislio da je šater napravljen od latica, ali sad vidim da je mnogo komplikovano, da oni rade jedno sa deset. Aha, hipodermik je napisao sam ovaj komentar. Šater je napravljen, aha, nije napravljen, aha, sad razumeš šater. Ne, nije napravljen od latica. Ne, ne, znači šateri su kao zavese, bukvalno. Znači samo jedno prosto, imaju taj prosti pokret, gore, dole, celom površina, nemaju ništa geometrijski komplikovano. Šta je bitno? Ovo kao se šateri relativno, brzina zatvorača je relativno lako skapirati. I kreativno, i svašta nešto. Ali za blendu, nažalost, ovo morate zapamtiti. Jedino zašto ćete ove stvari zapamtiti je što se ove, prosto, ove brojevi se ponavljaju, pa ćete valjda zapamtiti vremenom. Ovo nisu svi, evo mogu vam pokazati, znači, ali skontat ćete o čemu sad pričamo i skontat ćete na vašem fotoaparatu šta je blenda, pa ćete pomerati ove točkiće, bukvalno ćete menjati podešavanje vašeg fotoaparata i onda ćete već i naučiti šta je blenda. Znači ovo sve će biti mnogo nekako lakše vam i da naučite kad krenete malo da fotografišete i gledate malo šta namješta, šta vam to fotoaparat namješta u vaše ime ako je auto mod ili šta vam nudi da vi namjestite ako koristite neke od manualnih modela. Evo sad recimo blenda ovog fotoaparata, ja sad gledam na točkiću je 2.8. Evo ga ovdje piše 2.8 također, znači ako se zbunite, ako se ne znate na vašem fotoaparatu kako se namješta blenda, ovdje imam gomilu nekih brojeva, evo piše nešto kao tu sa 3200, recimo ne znate šta je, piše je 5000, recimo ne znate šta je, ali 2.8 je uvijek tako neki kao ne baš veliki broj, znači blende obično nisu, ne znam, 5000. To nikad neće biti. Postoji možda kao blende, ne znam, 32, obično idu tu negde. 22 i tako. Ali to je rijetko. Znači ono što obično koristimo je ovo što je manje više ovdje izraženo. To je tako nešto. 1 tačka nešto, 2 tačka nešto, 3 tačka nešto, 4 tačka nešto, 5 tačka nešto, 8 tačka nešto i tu kao do 10 obično. Ako zapamtite od 1 do 10 koji su brojevi, vi ste carevi. Ovo ostalo ćete također zapamtiti. I uvijek ima tačka nešto. Znači, rijetko kad je, danas možete blende, pošto je električno sve u njima i vrlo su precizni, možete ih namjestiti i na međukorake, ali ideja je ova i vrlo je kao za ISO, što sve skače za dva, kao ekspozicija. Znači, da ono što nisam napisao, mislim da je negde logično, jeste da ako imate ekspoziciju 1 sekund i stavite ekspoziciju bude 2 sekunde, vi tačno duplo više ćete svetlo propustiti. Vrlo prosto, kao i za ISO. Ako imate ekspoziciju 5 sekundi i stavite dio će ekspozicija bude 10 sekundi, vi ćete prosto dva put više svetlo propustiti. E, isto tako ima s blendom, ali pošto blenda nije nešto što traje sad kao 5 sekundi, 10, 15 sekundi, to je neki mehanizam objektivu, malo je abstraktno. Zato su nažalost i ove brojevi malo abstraktni. Znači ne piše sad samo kao, nisu tako prosti brojevi, kao 1, 10, 15 ili ne znam, 100 i 200, 3, 400, 800 kao za ISO, nisu takvi prosto brojevi, nego su ovako neki na jednu decimalu. Znači, ovaj objektiv, kad je skroz otvoren, ima blendu 1.4. Blenda se uvek označava sa F. Nekada na fotoaparatu, pošto valjda nemaju dovoljno mesta da ubace, ne stave F. Ali, ako vidite 1.4, 99% šanse su da je to blenda. Da vas fotoaparat pita, hej, koliko hoćeš da budeš blenda, i vi ako stavite 1.4, bit će 1.4. Sad, ovdje se malo stvari postaju komplikovanije, znači 1.4, kad pomnožite s 2, postane 2.8. Kad 2.8 pomnožite s 2, postane 5.6. Kad 5.6 pomnožite s 2, ono što ne piše ovdje, jeste tu postane 11. Ta 11-ica je malo zaokružena, nikad ne piše 11.2, nikad ne piše 11.2, piše 11. Kad 11 pomnožite s 2, postane F22. Svaki ovaj idući korak, znači kad vi pomnožite sa 2,
Tu ima ne dva puta više svetla, nego četiri puta više svetla. Što znači da između, ako između 1.4 i 2.8 ima četiri puta više svetla, znači da ovde ima, da ovo međukorak ima duplo više svetla. Tako se vraćamo tu staru priču. Vi imate, znači ako vi vidite sada vaš, evo ja sad gledam, sad vi ne vidite, ali ajde možda i mogu da uključim ono što sam prošli put koristio. Mislim da je to bila ova aplikacija. Samo da pokažem. Da li će ovo proraditi? Please work. Samo sekund. Ako ne proradi u roku od odmah, nećemo se ni bakćiti sve. Stream. Stream. Traffic. Da, nekog razloga ne vidim. Nisam sad ovo unapred pripremio. Nisam ni prošao. Neće. U stvari samo sekund. Možda je sad hoće. Ne. Ok, ne vidim. Šteta. Dakle, da se vratimo. Znači ja sad na vaš, na svom fotoaparatu vidim F2.8, možda mogu pokažem na Olympus. Baterije su prazne, ok. Koliko da vidim, koliko vi vidite ovde. Ok, pardon, ja sam, vidim sad za zvuk. Mislim, nije problem kad se približe, nego, izvinite, mislim, nije problem kad se približe, nego što... Ok, sami već čujete. Mislim, nije problem kad se približe, nego u... Što sam ja zaboravio da vratim ovde. U programu za streamovanje, nema veze. Ajmo opet. Dakle... Možda sam i nešto pogrešio, pa bolje što ste čuli. Dakle, ideja je da... kod Blend je najteže zapamtiti, najmanje logično. Što je manji broj, to je više svetla. Što je veći broj, to je taj krugić manji. To je manji krug, manje svetlo prolazi. Evo pogledajte, veći broj F8, krug je najmanji. Najmanji broj, brojčano, 1.4 je mnogo manje od F8 brojčano, ali tu ovaj objektiv propušta svo svetlo koje može propustiti, krug je potpuno otvoren. Dakle, što je manji broj, više svetlo. I da znate, znači F1.4 puta 2 je 2.8, to je 4 puta manje svetlo. Međukorak je duplo. Znači duplo puta manje svetlo. Ili, ajde na primjer, F4.0 puta 2 je F8. Između F4.0 vidite kako je kružić veći nego ovde. On je tačno 4 puta manji ovde, odnosno ovde 4 puta veći. Između je 2 puta manji, odnosno veći.
I, je li ovo poslednji slajd? Aha, okej. Okay. Našao sam neki ovaj prosto... Da opet da pomerim moju glavu. Gde je moja glava? Evo. Ajde. Našao sam neke fotografije gde možemo vidjeti kako neki drugi ljudi fotografišu. I ovde su snimili pozadinu njihovog fotoaparata. Ovo mi je bitno da bi vam pokazao da kao ovo sad što vam pričam, ako naučite, moćete se nađete. Mislim da ima pet fotografija različitih proizvođača i da vidimo kako su, evo sad kad uzmete vaš fotoaparat, kako su oni to uradili. Znači evo je Canon, AV. Idioti su iz nekog razloga napisali AV umjesto samo A. A je aperture, znači ova osoba koja ovde fotografiše, kogo daje, fotografiše u režimu prioriteta blend. Blenda aperture. Znači prvo on ovde namešta blendu. Od tri parametra on kontroliše jedan, druga dva kontroliše fotoaparat. I on ovde znači samo bira koja će mu biti blenda. Ova druga dva on je dozvolio fotoaparatu da koristi, da koriguje za njega i to uopšte nije loše. Mislim, nemojte se osjećati loše ako koristite A ili S. Ne morate koristiti M, zaista. Nemate vi ono svetlomer ugrađen, nema niko. I sada, znači, prvo što vidimo na displeju, AV, prioritet blende. I ovo 2.8, čim je 2.8, čim je nešto na decimalu, to je najverovatnije blenda. Znači, 2.8 je njegova trenutna blenda. To mi je bitno da znate da kad pogledate u display vašeg fotoaparata vi vidite neki broj 2.8 da pomislite, e, ovo je blender. Znači ima trenutno blendu 2.8. I pošto ovde on fotografiše u jednom od ovih live view, verovatno snima, ISO piše automatski, shutter speed, brzina zatvorača nije ni prikazana. To se verovatno, pošto je možda, nije bi, zašto je tako, tako je. Ajmo dalje. Ovo je, ja mislim, Fuji. Makar po izgledu ovom retro, Fuji vole ovaj retro izgled fotoaparata. Da, ovo je sigurno Fuji. Ok. Fuji iz nekog razloga, verovatno, pošto kao retro ljudi, retro fotoaparati, njih vole da koriste ljudi koji kao analogna fotografija lože se na to. Iz nekog razloga imam utisak da ljudi koji koriste Fuji znaju šta rade. Ne znači uopšte da je ugotovim Fuji kao Fuji, nebitno. Baš sam gledao ovo kad sam pripremio danas predavanje, mislim kao vidi kako su napravili drugačije. Znači opet, režim rada A. Ova osoba takođe koristi režim prioriteta blende. Nisu kao retardis kanon napisali AV, nego su napisali A, sva sreća. I iz nekog razloga su napisali sad SS. Ovo je shutter speed, 1 kroz 160. U stvari sad sam se odao, sad sam vam rekao 1 kroz 160. Znači, ovde je, nisu napisali 1 kroz 160, jer verovatno da razmišljaju kao ljudi znaju. 160, moglo bi, vi, ako ne znate baš puno ome, mogli biste pomisliti ovde ekspozicija, brzina zatvarača, onog što se pomeri spuštaju, je 160 sekundi. To je jako dugo za jedan fotoaparat digitalni. Obično te ekspozicije ne idu tako dugo uopšte, obično idu do možda 30 sekundi. Ako hoćete da napravite dužu ekspoziciju, morate da dokupite onaj kao neki daljinski okidač, to ćete skontati, ne vezi. Sada nema potrebe da razmišljate o tome. Znači, 160 sekundi, nijedan fotoaparat vam neće dozvoliti. Sem ako ne znate nekako da ga kontrolišete preko tog okidača. Da ne idemo u tu priču, znači ovo retardi iz Fujija sada nisu napisali 1 kroz 160, ne znam zašto. Zato što pretpostavlja da vi znate da je ovo 1 kroz 160, a ne samo 160. I onda vam piše F. Rekli smo da se blend uvijek označava sa F i evo ovdje su lepo napisali F. 5.6. Znači jedino na ovom svemu što ima decimalu je blend. ISO 800. To je makar jasno. Ajmo opet, ovo sam, ne znam, malo dugo čekam dok mi odgovorite, ali nadam se da se sad već lagano konta šta je šta. I sad je naravno ovaj Google iz nekog razloga odlučio da pojavi ovo. Izađi, neću da izađem, hoću samo da prekineš. Ok. 1 kroz 80. Evo ga, ovo je Sony. Znači sad četvrti, ne, treći proizvođač koga danas pokazujemo. 1 kroz 80. Super, pametni su, napisali su 1 kroz nešto, respekt.
Nisu napisali samo 80. Evo da se vratimo ovde. Fuji bi napisao samo 80. Jer oni misle da vi to znate. Sony napisao 1 kroz 80, što je super korisno. Ne morate vi sad tu da mozgate. Čak i ja znam, ali prosto smara. 1 kroz 80, super. Samo kad bi ovo maknulo. Ajde. Ok. F4, otvor blende. F4.0. Evo čak nisu napisali samo 4, nego su napisali 4.0. Čim vidite decimalu, otvor blende. ISO 1000. ISO je obično zaokružena neka vrednost 1800, 1200 itd. Ali ISO je nekako najprostiji najčešće za izraziti. Ovo je... Ne znam koji je proizvođač, šta bi ovo moglo biti. Ne znamo, nije bitno. Imamo nekog... Ovo je Samsung, da. Ja sam vidio neko... Ovo je kropovna mala fotografija. Odsečena je... Ovo je iz nekog razloga Samsung. Samsung kao... Tek njih ćete nikad... Verovatno imati prilike da rukujete. Samsung, ok, nebitno. Samsung, prvi put vidimo Samsung. Prvi put uzmemo Samsung u ruke. Uzeli smo fotoaparat, šta vidimo? Vidimo gomilu nekog kao baterija, ovo neka smaranja teška. Ali, ono što je bitno jeste da vi umete da rukujete svojim fotoaparatom. Jer vi prvo prepoznajete da ste pod A, evo opet, režim prioriteta blende. A, aperture, blenda. F5.6, blenda. F, blenda. Jel' tako? Tako je. 1 kroz 160, ovo je brzina zatvorača. ISO je out. To je to. Koliko ovo će traje? Traje dugo, traje sat i 20. Ok, bio onaj uvodni deo, kada nije ni počeo stream. Hteo sam još nešto da uradim, ali to ne moramo sada, to možemo već uvod. U suštini, hteo sam samo da postavim pitanje... gde bi ja to mogu da uopšte napišem? Aha, evo, napravit ću novi slajd. Znači, evo, na primjer. Samo kao da sumiramo. Sad ćemo izabrati. Ajde, ovaj. Može, super. ISO 100 F... Ne. ISO 100. Sad ćemo postaviti neke parametre. Evo, završamo za minut. ISO 100. Jedna sekunda, 1S ćemo obeležiti, i F4. Jednako je dobra ekspozicija, za neki tamo fotografiju. Ako pomerimo ISO na 200, ostavimo F4, koliko treba da bude brzina zatvarača. Ne morate da pišete u chatu, i možete u stvari, ali možete ako želite. Samo da vam na kraju samo da razumete da ova tri parametra čine ekspoziciju. Ako promenite... jedna polovina sekunde, ja sam se zakucao. Tako je, da, jedna polovina sekunde, u smislu da treba duplo manje svetla da prođe. Znači, 1T/2S. Evo ga. Jedna polovina sekunde vam treba da dobijete isto, znači ovo je isto što i ovo. Jer vi ste povećali ISO za duplo. Propustili ste duplo više svetla, ali ste smanjili brzinu zatvorača za duplo i duplo manje svetla je prošlo. I vi ste na kraju završili se istim. Tako da, ako ove stvari menjate, i one ostalo u nekoj proporciji, znači ako vi sad možete staviti ISO, ajde ovako, ISO, ne znam, 3200, F4, brzina zatvara
Znači imali smo ISO 100, jedna sekunda ISO 200, polovina sekunde ISO 400, četvrtinka sekunde ISO 800, osmina sekunde ISO 1600, 12, ne, 16ina sekunde ISO 3200 i 1 kroz 32 sekunde. Sva tri su dobra, jer sva tri ostaju u nekoj srazmeri. Znači, ovo i ovo je ista količina svetla. Vi ćete istu količinu svetla propustiti na vaš, u vaš fotoaparat. Kao i ovo. Sva tri su u nekoj harmoniji. I to je najbitnije skontrati. Da vi kad određujete ekspoziciju, vi menjate ova tri parametra. Kad menjate ova tri parametra, bitno je da ostaje u nekoj harmoniji. Nadam se da sam bio jasan. Zaista mi je drago ako ste ovo ukapirali, jer ono, uzmite bilo koji fotoaparat i vidjet ćete ta tri parametra. I ta tri parametra vas svaki fotoaparat pita kako da ih namestite. To je to. Vidući put, ne znam kad će biti, malo sam sad se u... nisam se ulenio u stvari, nego sam hiljadu stvari drugih krenuo da radim. Ne znam da li će biti iduće nedelje, nadam se. Ne znam šta bi mogli da prevedemo idući nedelje, razmislit ću. Ako neko ima pitanja, ostaću još par minuta svakako. Ako ne, volio bih da završimo. Opet, u predavanju mi je pomogla Tilda Centar. Pogledajte njihov website, imaju Patreon. Nažalost, imaju neke dugove koje su im ostali od ranije i taj Patreon im služi da te dugove ispeglaju. Tilda Centar. Link za Patreon, ne znam da ćemo naći ovako. Aha, evo ih. Onaj stan o kom sam ranije pričao gde smo mogli da idemo da radimo kad god, koliko god. Taj stan više nije opcija i nešto ima malo zaostatka plaćanja. To će sad valjda uskoro ispeglati preko ovih Patreon subscribera, ljudi koji im pošalju neki keš. Trenutno im 7 ljudi šalje keš. To je super. Volio bih da ima još više. Koliko znam ideje je da naprave opet neki stan u koji će ljudi moći da dolaze i da rade koliko god hoće, kad hoće, uz neki jeftin prihod. Prošli put je to bilo, ja sam plaćao 1000 dinara mesečno i mogu sam da dođem kad god hoću u taj stan i da radim tamo koliko god hoću. Tako da, za ljudi koji žive u Novom Sadu, zaista super priča, nek pogledaju malo i druga predavanja koje imaju. To je to. Ako imate neka pitanja, možete pitati sada. Ako treba vremena da vam se slegne malo, pošto ovo jeste malo tehnički komplikovan deo priče, pitajte posle. Zašto piše ovo, vidimo se uskoro, šta sam mislio sa streamom, aha, radi, ne vidim, ajde radi. Samo prvo da se ogradim, mi, ni, ni mi, što igram slučaj imam Fuji, ne znamo što radimo, okej. <Okay. laughs> No, hvala ti se, gledam kako se gleda. Evo na čemu. Ne to. To je to. Nisam siguran da li stream više radi. Svakako hvala svima koji su bili.
Čujemo se, pišite na Facebook grupi ako imate neka pitanja. Pozdrav!